Ljudi, zovemo Mihajla da vidimo šta kaže. Ja se nadam, čekaj samo sekund da vidimo, rekao je slobodno nazove kao. Sivi, aj zovimo Megle malo. Sivi, kad ćeš na pijacu? U petak dolazim na pijacu. Mikilajko. Michelangelo, Tako je, slušaj, ovako da te ja pitam nešto, jel spavaš? Naravno da ne. Jesi u Španiji? U Portugaliji. Eto, jasnije. Slušaj, Miki, brate moj, ovako da pređemo na stvar. Reci mi, jel postoji šansa da dođeš? Pa ne znam, ja sad možda ovako, evo sad ću da kažem. Sad je utorak, jel tako će dođe? Za 20 minuta dolazi utorak. Po nas. Jedino u petak, posle škole, da se vratim iz škole, znači dođem kući, spakujem kofer i uveče da krenem. Šta će ti kofer, ponesi jedne gaće i peškir i to je to? Pa može i to, ali jedino ponovo da pitam tato, jer verovatno neće da mi dozvoli. Ma daću mi ja 100 evra. Šalim se, ne, slušaj, zezamo se malo. Slušaj ovako, Miki, ne treba ti kofer, koji će ti kurac kofer, izvini, ali jebi ga, a? Ama nema problema, u redu, ja sam tu, nema šta, ono. A čekaj, šta bi ti nosio u kofer? Pa, ja se previše znojim, malo više majica, veš majica, obične majice. Veš majice, dobro, dalje? Šorc neki. Gaće, da menjaš, hoćeš menjati gaće ovdje? Kačket. Kačke, šta će ti kačke, brate, napravit ćemo ti neku dobru frizuru. Na nulu, svi. Zamisli, ošišamo se svi na... Meni nula ne odgovara. Šta kažeš, Miki? Kažem, nula mi ne odgovara, brate, ima mi se svi smeju u razred. No ja ću ih išamarat. Slušaj, Miki, znači, u petak bi možda došao, a? Pa da, ali ne znam da li će mi tata dati. Jebo, mamu, Zoki ga slama malo, a? Ali gledaj, moj tata, na šta misle, evo sad ću ja da kažem u live-u. Moj tata se plaši i moja majka zato što misle da sam malo, da prvi put putujem i sad može nešto da mi se desi, sad ne znam šta oni šta misle o meni, ali verovatno misle zato što su imali takvih možda sličnih situacija, možda su tako od roditeljima naučili ovo ono. Šta, Zokija su tukli u busu, a? Mislim, primjer ti dajem. Pa bilo je takvih situacija, nijem ono... Neće ti niko, veruj mi ništa, uđeš u autobus, uzmeš sendvič, jedeš 6 sati i dođeš i ja i Bibi te dok čekamo na stanici. Ma nije to problem, brate, nije ni problem ni pare, baš mene briga, Ljudi, da dođem ja, čekaj, da dođem ja do njega, da ga vratim, pa onda da te vratim pa da dođem. Pa verovatno tako. Pa to je mnogo, znači ja treba da dođem za Pirot po Mihajla, da se vratim u Novi Sad, to je 5 sati, i onda da te vratim za dan 2, pošto jebi ga ideš u školu u ponedljak. Đole, hvala na 300 evra, brate, daj Mikiju skoro sve ove pare. Neću, brate, ovo je već, brate, 300 evra da dam Mikiju, na šta, jesi ti normalno? A, Miki? Šta? Đole donirao 300 evra, kaže, ovo što sam ti sad donirao ima da daš Mihajlu Madiću. To ide Simiju. Respekt. Ne, aj vidjet ćemo, čućemo se uglavnom, znači u petak bi mogo da dođeš, a? Probat ćemo nešto, zamolit ću tatu, ali nisam siguran. Meni nije problem, ja mogu da ponesem i neke knjige da čitam u busu, bate, šta fali. Realno, brzo će ti proći. Aj, čućemo se. Uglavnom, ljudi, mislim, nije problem da ja idem u Pirot po njega i da se vraćam. Nije problem. Ali smorit će me onda da ga da opet idem, znači ja 2 puta treba da se vraćam. Jedino ovako, glede, da se dogovorimo, ti dođeš u Pirot. Možeš doći bar do Niša, znači bar do Niša da dođeš. Do Niš? Da, do Niš dođeš sam i ja dođem u Niš i pokupim ti i vratim te i idemo kod mene. To je realno bolje, a? Ajde, pitat ću Čaleta kad se vrati, on je trenutno status sa nekim drugarima opasni. A mnogo čila, Zoki, u 11:30 gde? U kafani? Da nije u kafani, ne sa sinim kolegom, ti njaš. Dobro. Ništa, Viki, onda čućemo se, ajde, ljubite. Izvini, ja neću da uznemiram, brate, live ti je dobar, samo tebe, evo gledam ceo dan. Ceo dan gledaš live, kako kad sam upalio pre pola sata? Ma dobro, sad ću da krenem još da gledam, ne brini. Dobro, ljubite, brate, ajde, čujemo se, Miki. Ajde, Simi, sve najbolje i trebaj, i ako neko treba da ga bijemo, će ga bijemo. Ti bi se bio, zbog mene. Pa ako ti neko napadne, samo me zovni. Ako ti, na primjer, neko isprovocira na mele, zovi me. Isprovocira me neko na megle i šta ćeš mu ti uraditi? Samo kaži,
popi čaše vode. Eto šta vam pričam. A uživo, ako nas neko napadne, Branit ćemo se rukama. kako? Pa lepo. A šta ako uzmu pištolj i ubiju? Samo znaš da kažemo, vojte! Eto šta pričam. Izvini, ajde da ne uznemiram. Ajde, ljubite, brate, i lezi spavaj, sutra ti škola. Znam, brate, ja danas nešto jeo rol mišu. Ja si rol viršlu, Pa šta fali? Jogurt. za ceo dan si jeo rol viršlu samo. Pa na uživu, da, kupio sam. Nije više sad strah, brate, da ne mogu da odem u Niš, brate. Da ne mogu da odem na odmor. Naravno. Ajde, ljubite, brate, izvini. Ajde, ljubite, brate.